Meni je čast da mogu da vas pozdravim u ime našeg kolektiva, jer kako su naši osmaci napisali, mi smo škola koja se voli i volimo da nam dođu ljudi u goste, da nas posete i mada je velika gužva, ja se nadam da ćete se osjećati prijatno i volimo kad je gužva, nekako nam je to onako toplo i intimno. Pozdravljam vas, vi ste nam vrlo dragi, ne bih vas odvajala jedna druge po dragosti. Nadam se da ćete uživati, kao što smo mi danas u prethodne dve predstave i nadam se da će vam se sve što smo pripremili dopasti. Hvala vam. Mama, ajde reci mi neke tvoje srećne brojeve. A što? Unjavam li si ti za loto? Daj, ne zaluđuj se sa ti. Što? Ako ne popuniš i ne probaš, ne možeš ni da dobiješ. Možda sam baš ja taj sresnik. Ti si stresni dok imaš ovakvog oca da rinta rvači za tebe. Da se pečem kraj roštilja da bi ti imao srećno detinjstvo. Tadiće, tadiće, daša si. Šta si mi lepo kupio? Kupio sam ti blok za crtanje. A imaš li ti svoj srećan blok? Mene je sreća odavno napustila. Ma nisi u toku. Opunjavam listić za loto. Osjećam da će ovaj put biti nešto... Listić za loto, nisi ti tačan. Ne znaš ti, vrajko moj, šta je sreća. Kad skineš tesne cipele, a još sam se jutro sobuo. To je privilegija neki drugi, nego kato moje suvo zlato. Šta si ti meni lepo spremila? Ukupatilo, pod hitno, a posle večera. Hajde, mami, će reći neki broj. Ajde, reci. Evo, daš ti 10%. Ti meni 10%. Što? Je li malo? Dobro, daš ti 20%. A koliko je to para? Je puno, hoćeš ono vreme kupiš iste rolere, Katarina, molim te. Kupit će tebi, mama. Zapisuj. Verila sam se sa tvojim ocem na dočeku Srpske nove godine. Znači, 13. Jao, ne, 14. Pitao me da se udam za njega posle 12 sati. Znači, 14 i 1. A godišnica braka nam je 21. marta, prvog dana proleća, 21 i 3. Toliko od mene, a vi u kupatilo da perete ruke, pa na večeru. Ako ovo upali. Jeli, a šta bi ti uradio s tolikim novcem? Kupio bih... Ja znam. Sve bi spiska na kompjuter i igrice, a možda bi joj i cijeci kupio nešto. Šta ti znaš? Dosta. Šta bih kupio? Kupio bih... Ne bih ništa kupio. Uplatio bih put oko sveta. Ej, tata mi sine, ali ja ne bi blejao naokolo. Ja bi šacovao dok ne ošacujem sve kuvare, onda bi doveo ovde kod nas, tata Daricu, i napravio hotel internacionale sa svim kuhinjama sveta. A ja bi bio šef sale, pa molim lepo, izvalite, a ne da se čvarim kraj roštilja. Kako je ovo dekavo tešto? Šta si pa? E, vidiš da je si čorba, e, vidiš da je pizza. Napravila sam je deci, a i nama. Što, šta joj fali? Nije loša. Nije loša. E ti, brate, koja si sa Sicilija, ne iz Urovaca. Ma ne daš ti kad moja pokojna majka Mileva napravi pitu sa zeljem, pa pitu sa vijaču, pa gibanicu, a mas curim iz rukavu. Ne, nego sam trebala pasulj sa suva rebarca da ti skuvam, onda ne bi zvocao. Pa bolje i to nego ovo. Što, mene se pita baš sviđa. Sviđa, ali ti neće da jedeš? Ne, ja sam na dijeti. Bože, na dijeti. Šta bi sa mnom bilo da još u detinjstvu nisam stekao imunitet? Dužam ja jedno parče imam. Kad moja pokojna Mileva napravi, prste da poliži. više poštovanja da pokažeš. Ti bre, brajko moj, ne znaš šta je miris tek pomuženog mleka. Ja baš ne volim mleko. Fuj, gadu. Svodborski kupus, prase na ražnju, s jabukom u ustima. Ma ti bre, ne znaš šta je kujna kad si odrasao na kornifleksu, musliju i bebelaku. Zato jeste beli i plastični ko stiropor. Hajde, ajde, ti samo filozofiraš, pusti decu na miru. Vreme je za spavanje. I vi nemojte da zaboravite zube da operete. Sa zube? Pa prošle jutrošnje nisam ja ništa slatko. Peri zube da ti ja ne dođem. Ajde, na spavanje. Dobro si se i ti setio da malo pomoškaš. Nikad nisi pomoškaš. Ja kad radim da zaradim vam. E, da vidim šta ima na televiziji. Utakmica odlična. Ima španska serija. Pa zar ne možemo ko ljudi da pogledamo neki naš domaći film, nego svako već ove Špance ubiše se od plakanja. A šta se ja s tobom zamajavam? Odo ja da spavam. Eto, završi. Konačno da se završi ovaj dan, da se ja malo odmorim. pošto sam od rođenja plovila sva mora i obišla sve zemlje, smatram da sam dobila posao kao vaš vodič za put oko sveta. Hvala, hvala! Čestitke nisu potrebne. Želite u Švedsku? Tu sam prava carica. Šta vas zanima? Znam vrlo zanimljive pričovice. Jaje, su to onih reklama za Kinder jaje! Jeste, jesu, jesu. Koji dosta trače o njima. Mogli biste roman da napišete, jer ja nemam vremena. A takvi romani su danas hit. Čitali bi se i predavali ko alba, a vi biste postali poznata spisateljica. Pričat ću vam neke kad budemo ostale same. A vas, gospodine, sigurno zanima švedski stol. Kako znaš? Pa ne bi se ja zvala Pipi, da ne znam. Šveđani su poznati po specifičnom načinu serviranja hrane. Znate, uvek se nađe neko ko ne voli hladna jela, ne voli divljač, čufte, za koje su Šveđani pravi majstori. Ili za 10 želetorte, pecivo ili kolač. A neko ne voli i sir. Ne voli sir, bože. Zamislite koliko takav konobar treba da ima ruku i nogu i da svakog posluži i da svako bude zadovoljan. Zato se, brate, sve iznese na sto, papire, hojtiraci i hojti salata, posluži se sam. Pamete neki konobar. Znaš šta, sine, da te pita tako nešto u poverenju? Možemo mi bez ove male? Što, braćaj? Ošiku! Što je to neka bolest? Ma ne, meni se čini kao da je malo... Ma ljudi, tata, baš je strava! Strava i užas. A samo sam htjela da vidim svoju sestru. Znači, krećemo! Evo, ja ću da budem pilot. Ovaj krevet kao da je stvaran da bude avion. Pripremno krenemo, ono se odesam. dimnih sića, čiskanje lepom ponašanju, učtivosti i vremenu. Jao, keks, dobro je, a meni baš pozdilo od ovog sletanja i uzletanja. A meni? Jedan za postaje, baš ti hvala, ne? spala. Ma mi je plava, pa ti je čovek. Messi pa plaka. Svetuje madame. Messi. Madame, ovo je zemlja, ovo ni parfema. Model lepih devojaka, ljubavi. Mnogi pesnici pisali su o l'amour, a slikari lepotu. U Pari postoji muzej Louvre, gde se čuvala ta umetnička dela o neprocenjiva vrednost. Ali, madame, vi ste tu zbog moda i modni trendovi. Pomirišite ovo. A sad ja vama pokazala najnoviju kolekciju za novo leto 2007. Le piano du pauvre se noue autour du cou. La chanson guimauve, Toscanini s'en fout. Mais il est pas chien et le lui rend bien. Il est éclectique, sonato Java, concerto polka. Il aime la musique. Le piano du pauvre, c'est le Chopin du printemps. Sous le soleil mauve, des lilas de nos gens. Il recoule un bras à ceux qui se plaisent bien et fait des avances. Ravel ou machin, c'est déjà la fin, mais Blakir commence. Le piano du pauvre se noue autour des reins. Sa chanson guimauve, ça va toujours très loin. Car il n'est pas chien, toujours il y revient, il a la pratique. C'est pour ça d'ailleurs les histoires de cœur finissent en musique. Le piano du pauvre est un joujou d'un sou. Quand l'amour se sauve, y a pas que lui qui s'en fout. Car on n'est pas chien, on le lui rend bien, on est éclectique. Je loue bien machin, c'est déjà la fin, mais blague on y repique. Le piano du pauvre, c'est pas qu'il est voyou. La chanson guimauve, on en prend tous un coup. Car on n'est pas chien, on a les moyens. Morat ću još dugo da budem na dijeti, ako mislim da uđem u ovo. A jeste, sve je to lepo, ali ja bih voleo da vidim stazu gde se vozi Tour de France. Šta je to za mene? 4023 km. Ja to provezem ne za 3 nedelje, za 2,5. Znam kako si prošle nedelje vozio brzičičko, pa si se zaustavio u baka smiljenom cveću. A jes, ali tad mi nisu radile kočnice. Ali ovo je nešto drugo. Kroz celu Francusku. Uzbrdo, nizbrdo. Uzbrdo, nizbrdo. Uzbrdo, kako sam se lepo naspala. Ti vas potara porodicu. Pusti ih čele te malo pogledaju sve, pa njima sam sladila. Pa ne mislim da ovi da nas ne čeka put. Hajde, požurite, upadajte, nemamo dovoljno vremena. Čekaj mala, stazni, stižete. Izgleda ti malo sjanga grabice. Sitna i srpska tic, hrvenu papriku. Može i malo hladbica. Staviti kven, a može i tchoj maslinke. Obavezno tchone. I sve to tistati, fino tistati na crnome vinu. Znati, to bude šmik. A šmik je divna tvar. Mihaj se bitan deo jera. Svakako, kanamo reći. Na kraju, kredi. Sokom od mazenke. I nikako ne se pohaviti sa čim? Može začince? Šta to začince? Kako se to pravi? Kako to izgledala? Kako mirišće začince? A mi to muhali zapisati. Bi to tajno nama kazali? Evo ovako, uzmeš jedan plen. Pa nabereš paškanata, celera, bele, zeleni, šargarepe, pa sve to stikoš kako glišća, staviš tu, pa staviš jedan plet, pa sve to osušiš, pa iseckaš vino, pa staviš u jednu teku, doraš, brate, mili pri svakom jelu, možda ti traje godina. Šahlo, vino, super! Merci! pričala vremena krenula. Pa gde ćemo sad? Ćuti i sedaj. Meni se ovo baš dopada. Samo sam htio da pitam u koju zemlju sad putujemo. Morate da zatvorite oči. Dok izbrojim do 20 stižemo. Iron! A train! Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. Sono un italiano. Gli spaghetti al vento, parmigiano con sjedenja sunca, maslina i smokvica. Samo svi znate, ovo je zemlja bogate istorije, tradicije i kulture i umetnosti. Stigli ste na vreme da propratite olimpijske igre koje nisu iste kao nekad. Naši preci su verovali u bogove. To je bio njihov način objašnjavanja stvari koje su bile nejasne, kao kako i zašto je nastala zemlja i ljudi na njoj. Još podosta toga. Vrhovni bog bio je Zevs. On je sa planine Olimp vladao svetom. A bilo je i drugih bogova. I boginja. Afrodita. Boginja ljubavi. Atina, boginja mudrosti. Sofija. Afrodita, boginja svega što je lepo. Amorfija. Amfitrita. Boginja mora. Hera. Boginja neba. nam rode čeko, jer giro su plaki, šta ste nam lepo spremili? Svi se možete odepiti s ovakvom. A kako se to pravi? Znate, ja bi da vaša nacionalna jela promoviše u mojoj Srbiji. A, vaši zemljaci su to već probali kod nas. Na letovima. Ali, otkriti vam tajnu. Pola glavice zelene salate, 2 paradajza, 1 krastavac, crne masline, zelena paprika, suvi origano, kopar, anis, metvica i paket feta sira. Kopar, anis, metvica, pa vidim ja da mi nešto daje čudan ukus. Izackajte povrće, dodajte začine, prelijte limunim sokom i maslinom uljem, a preko ukrasite feta sirom. Ovom salata će vas okrepiti, povratite snagu i učiniti da večno budete lepi i mladi, kao dok ste ga znajte. I naši bogovi su uživali na ukusu i mirisu. Sve je to lepo, samo bi ja to služio za šuproju, članke i gimnje. Evharisto, evharisto! Opet i mala psuješ! Šta vam je, bre? Samo sam se lepo zahvalila. Putovanje je bilo kratko, ali morate priznati vrlo slatko. Upadajte! Ajde, ajde, ustaj da se maziš. Ja sam u tvojim mojim godinama skako iz kreveta. Ajde, ti da ustaj. Šta? Nego šta ću, celu noć nisam trenuo od onog tvog dekavog testa. Pipi! O, Pipi! Kako te sam Pipi ispopao? Pa nisi nešto sanjao. Nije mi ništa.